Vranjanci će igrati u promenjenom sastavu zato što ima povređenih igrača. Mali Ranđelović ima povredu kolena, takođe i Mlađa Stevanović posle sudara sa Šregijem ima neke bolove u grudima i teško je da će da igra. Metalac je ozbiljan konkurent i nalazi se odmah iza Dinama na drugom mestu tabele. Trener Dinama Dragan Antić ističe da njegovi igrači idu na noge bivšem superligašu, najvećem konkurentu, pored Proletera i Radničkog iz Kragujevca za ulazak u Superligu. Teška utakmica, ali mislim da ćemo mnogo lakše izaći s njima na kraj nego sa Dobanovcima. Ove se, znao sam, kao i prošle godine zatvore pozadi sa 7-8 igrača i sa jednom dvojicom idu na kontru. Tako igra slično nešto i Metalac. Međutim, Metalac mora sada juri rezultat jer nam odgovara svaki drugi sem poraza. Njima ne odgovara, njima samo pobeda odgovara. Dobra su ekipa, gledao sam ih, znam im slabe, znam im i dobre strane, tako da nema nekih iznadjenja. A ujedno i čast nam je da nam sudi najbolji srpski internacionalni sudija Milorad Mažić. To nas obavezuje da budemo mirni, da ne dobacujemo sudije i da igramo onako kako znamo i umemo. Biće teško, ali mislim da je lakša ova utakmica nego ova sa Dobrovcem i nadam se dobrom rezultatu. Golman Miloš Vesić se osvrnuo na utakmicu sa fudbalerima iz Dobanovaca, gde je rekao da su loše odigrali, ali da se nada da se takva igra neće ponoviti u Milanovcu. Odigrali smo po meni jako lošu utakmicu, ali ajde da bude da to bio samo loš dan, jer više zaista ako to budemo ponovili takvu igru u Milanovcu, nemamo šta da tražimo po meni. Idemo, što šef kaže, bivšem superligašu, ozbiljna ekipa, ozbiljna, znači moramo budemo pravi, da budemo kao jedni, jer imamo prednost u odnosu na Metalac 3 boda i tu su nam približili se još dve ekipe, ostali imali bi neku bodovnu prednost, a mi bi igrali sledeće kolo kod kuće. Ninoslav Karapandžić, koji je strelac jedinog gola protiv Budućnosti, takođe nije zadovoljan igrom u prošlom kolu, ali kaže da će ceo tim dati sve od sebe kako bi uzeli sva tri boda u gostima. Složio bih se sa Vesićem, možda nismo igrali najbolju utakmicu, ali pitno je da smo osvojili sva tri boda. Sad idemo Metalcu, bivšem superligašu i nadam se da ćemo da osvojimo i tamo tri boda. Idemo na tri boda pa vidjet ćemo. Utakmica se igra u subotu 21. oktobra u Gornjem Milanovcu u 14.30.